Pa dobro, Euroliga ima svoj svoju priču. Jasno da Zvezda u zadnje vreme je digla svoju formu. Nanizali su nekoliko pobjeda. Igraju dobro, igraju bolje. Mislim da imaju šansu i da dobiju i ovu petu utakmicu uzastopno. Tako da imaju jake navijače iza sebe, imaju dobrog trenera, imaju dobre igrače. Imao sam to iskustvo da to iskusim na svoji koži. Igrali smo sa Zvezdom prošle godine sa Monakom. Takmičili smo u Eurokupu. Tako da eto, drago mi je što predstavljaju u Euroligi bivšu državu, predstavljaju i bore se sa svojim mogućnostima. Jasno da nije lako se boriti sa gigantima koji imaju puno para i posle svake povrede mogu da kupe odmah drugog igrača, odmah drugog dovedu, a ti neko igra sa jednom nogom. Tako da eto, svaka im čast što igraju dobro, što pokazuju dobre igre, što je sala puna. Tako da eto i ja, lepo je gledat to. Zašto? Zato što uvek kad sam bio mali, uvek sam navio za one koji imaju manje pare, koji su slabiji, a koji se bore protiv onih koji su na papiru jači i bolji. Tako da uvek kada gledam kako se neko bori, uvek malo u meni je ta energija da navijam malo za onog malog, neka pokaže onom većem da je on jak. Tako da eto, to je moj, tako ja vidim ove godine ovu Zvezdu. Euroliga, iako je najjače takmičenje, isto ima svoje razlike. Velike su tu razlike u budžetima. Nadam se da će jednog dana doći do toga da će biti limit. Neki salary cap, neki limit da mogu da to ne ide sve skozi pare, nego da mogu i ljudi koji imaju kvalitet rada i dobar sistem rada da pokažu svoj kvalitet, a ne neko ko ne radi fantastično, samo kupi i ima. Tako da neko producira i radi, a neko to kupi i ima, tako da tu je velika, velika razlika. U Euroligi bi moglo biti to izjednačeno i nadam se da će nekog dana doći do toga da će biti neki limit, neki interval, da kažem, maksimalne plate, minimalne plate i da će biti to neka mogućnost da se pokaže rad trenera i rad sistema i ljudi koji vole košarku.